šta je sagradio bilo koji današnji privredni magnat. Neću kažem ono kako bi se nazivao. Znači, neuporedivo je to. A sad, ima i ispod ovih slika šta da se pročita, tako da ovaj... Pročitajte i ono što piše ispod slika, jer je zanimljivo. Da bi shvatili kakav je duh bio Prota Bogdan Dejanović, kakvog je duha bio taj čovjek. Na šta je on sve bio spreman i šta je on sve radio. Ova dva odlomka iz njegovog letopisa jako dobro ga opisuju. Prvi govori o njegovom prvom letu avionu. Kad sam bio u Zlinu, nudili su mi da se vratim kući na jednom Batinom avionu koji polazi za Borovo. Odbio sam. Oni su se svi smejali. A ja sam im rekao da kada mi dobijemo u Borovo avion, da ću se tek onda okuražiti da sednem u njega. Pa ako mi bude muka, da se odmah obratim pilotu da siđe. A ovako, treba izdržati 4 sata u avionu, a let mi je samo u kesama koje svaki avion nosi, da ako ti je muka, povratiš u tu kesu i da je posle izbaciš iz aviona. Svi su mi dali za pravo. Kad je prvi avion bio Janković, doterao u Borovo, rekao sam mu da me malo provoza, i to do moje crkve, i odatle da se naglo spusti na aerodrom, do crkve u selu. Tog spuštanja sam se i bojao. Međutim, to spuštanje je bilo najlepše jer sam ja zamišljao da se spuštao na saolicama iz jedan veliki breg. Kada sam izašao, rekao sam pilotu da ću putovati od sada samo avionom, jer sam se osjećao vrlo dobro kada sam stao na zemlji. Ovaj drugi govori nešto o njegovom karakteru. Sa pravoslavnim đacima, kojih je bilo većina, ja sam morao kao njihov katiheta na badnji dan da unesem slavno uspevanje rođendanstvo tvoje i krštenje sa orasima glavne sale društvenog doma. To je učinjeno po želji Tome Maksimovića, a svima se jako dopalo. Napred ide njihov katiheta sa slavom u rukama, uz njega ide mamička gđa. Marija Popović, upravnica ženskog internata, i svi đaci pevaju. Večera posna, a pre večere čita se Oče naš. Posle večere na moj znak muzika svira kolo da se moji đaci izigraju. U početku bilo mi je krivo da ga i svoju porodicu ostavim na taj blagi dan sam, bez roditelja. A kada sam vidio koliko to zadovoljstva čini mladim muževima, čiji se roditelji nalaze po svim republikama, smatrao sam i njih za svoju rođenu duhovnu decu i uživao sam u tome. Eto, to je o njima dvojici. Mislim da je to onako dobro oslikao. Ovo je bio, s jedne strane, poslovan čovjek koji je vodio računa o tome da svi aspekti proizvodnje budu zadovoljeni, a ovaj opet se brinuo o duhovnom životu cele te zajednice, jer Prota Dejanović je bio potpredsednik svih društava koji su ovde osnovana, a Toma Maksimović predsednik. Znači, to su bile dve ključne ličnosti predratnog, kada kažem predratnog, mislim na drugi svjetski rat, predratnog borba. Bata je namerno gradio fabrike u ruralnim sredinama, među seoskim stanovništvom. Nije želeo da ima prosvećeno radništvo, koje je svesno svojih prava. On je ove ljude mesio po hlebu. Znači, odgajao ih onako kako je on hteo. Imao je svoje škole u kojima je ljude školovao u svom duhu. Što je i razumljivo. I to je davalo rezultate. Svuda gde je Bata imao fabrike, nicala su ovakva naselja. Naselja kao što je Borov, imate gotovo na svim kontinentima. S
Sem Australije. Sem Australije. To nisam znao. Pokojni čika Branko Kubana, koji je umro prošle godine, a jedan je od sagovornika u ovoj knjizi, znači on se nalazi na samom uvodu, u samom uvodu u ovu knjigu, i jednom prilikom, odnosno tada kad sam s njim razgovarao, rekao da je on za vreme Drugog svjetskog rata prijavio se namjerno za rad u Nemačkoj, iako je to danas Poljska, tako. U gradu Otput, tamo su tražili radnike, i on kaže, ja kad sam tamo došao, to je isto Kubora, pa se sekao po svoje kuće, to je također bilo Batino naselje. Ova knjiga me na interesantan način spojila sa mnogim ljudima. Znači, mnogo toga sam saznao pišući, pogotovo kad sam se dokopao zahvaljujući i Ivici, zahvaljujući i Goranu Cohi, tih starih borovskih novina. Ali u isto vreme, zahvaljujući i letopisu protiv Bogdana Dejanovića, u isto vreme pronašao sam dosta, nevjerovatno mnogo, u Borovu i u Beogradskoj štampi. To govori da je ondašnje Borovo, to Batino, bilo vrlo važna karika u životu Kraljevine Jugoslavije. To je bilo čudo. Znači, za samo 8 godina niklo je jedan gradić koji je imao sve, kako bi rekao Prota, savremene uređaje. Primer, jedna od retkih sredina koja je imala električnu energiju. Selo Borovo je 36. godine dobilo struju. Kad je izgrađena škola, sve tri škole imale su centralno grejanje. Upatila i sve što danas, bez čega danas, teško zamisliti, to je onda škola. Jednom prilikom, kad sam rekao da me spojila sa, na čudan način sa dosta ljudi, urednica izdanja, Dejana Ocić, inače čerka našeg čuvenog književnika s ovih prostora, Đorđa Ocića, i u zadnje vreme češće dolazi u rodnu kuću tu u Dalju, znači iz Beograda, i rođena je u Beogradu, ali je nevjerovatno vezana za ovaj kraj. I kad god dođe, ona se javi, i supruga i ja smo išli kod nje roditeljsku kuću i s njom je bila jedna žena. I ona njoj kaže, evo on ti piše o dedi stricu. On kako dedi stricu? Pa kaže, o Tikanu Pavloviću. Kaže, pa da, kaže, Tikan Pavlović je bio moj deda stric. Stvarno, vamo tamo i kad je knjiga izašla, ona je to pročitala i javila se. I kaže da ona u svom deda stricu nije znala gotovo ništa. Zato što je on po čudnim okolnostima stradao, da li je bilo samoubistvo, da li je bilo neka igra, samoubistva ili nešto. Uglavnom u njene porodici se o Tihomiru Pavloviću nije pričao. I ona je sad konačno saznala nešto što nikad nije čula. I eto, ja mislim da to nisu slučajnosti, da se to dešava negdje zapisano nešto. Ne znam li što da vam pričam o knjizi. Ne bi ni da je hvalim, ni da je kudim, ja sam uradio šta sam u ovom trenutku mogao za nešto. Imao sam ja materijala, ali sam se uvijek plašio da ću preterati, pa da će puno koštati, pa da ću morati da vadim, a onda kad moram da vadiš,
da odbacuješ, ali što kaže pokojni Đorđe Ocić, i brisanje, pisanje. Tako mislim da ovo je neka, ajmo reći za ovaj trenutak, prava mera. Kažem, uvijek moram da se kaže više. Ja nisam htio da pišem o proizvodnji, o tome koliko je tu obuće pravljeno. Ne znam, čak se nisam bavio nešto ni ovim periodom posle Drugog svjetskog rata. Tu sam se oslonio na neka mesta. Recimo, šta je za nas predstavljao Radnički dom, kad je on izgrađen, šta se tu sve dešavalo. Moram priznao da sam prošao između sebe i prote Bogdana Dejanovića dosta sličnosti. Recimo, nedavno sam sad čitao jedan, baš iz tog letopisa, opis njegov kako je išao u Zlin na proslavu 1. maja. Onda sam shvatio u stvari zašto su ovdje proslave praznika rada, ovdje praznik rada bio Đurđevdan, ne 1. maj, jer je 1. maj bio zakonom zabranjen. I onda je to Maksimović izabrao, ajme budu u maju, prvi neki važniji datum, Đurđevdan. To je sve bilo isto kao u Zlinu, samo malo minijaturnije. Prota Bogdana Dejanović je to pisao, a na sličan, neću još da se poredim s tim, onda sam, kad sam to pročitao, pronašao neku vezu. Opisao je taj društveni dom, sve što je u njemu bilo, ja sam potražio slike. A sam vidio kako je taj čovjek imao izuzetnu moć zapažanja. On je svaki detalj o to opisao, do takvih tančina da vi imate utisak kao da to sve gledate. Ako imate neko pitanje, ja ću vam rado odgovoriti, ili za mene, ili za sagovornike. A postavljam vas da ovu knjigu kupite i pročitate. Eto. Čitamo izvor, znamo te kao vrsnog novina. I čitamo sve tvoje reportaže i sve ono što ti napišeš, tišeš. Sam malo tiše nećemo. Kad se javila ideja da napišeš knjigu? Koliko već ima vremena? Ja sam već rekao na početku, nije bilo ideje. Ja sam dosta od ovoga, ajmo reći, nekih 60% već imao napisan, jer sam radio jednu rubriku kao nekad i sad. I to staro Borovo me uvijek zanimalo. Htio sam da malo povratim sećanje na to kako je nekad bilo. Opet, ne zbog, ne mogu reći, nostalgije, nego jednostavno da ljudi uporede da vreme danas i vreme nekad. I toga se nakupilo. Mislio sam o izgradnji škole ovdje u nas, mislio sam o radničkom domu, mislio sam o domu tehnike, o bazenu. Ideju da napišem knjigu, ja sam rekao, dao mi je Srđan Sekulić. I on me u stvari ohrabrio, ja nisam imao ideju da napišem knjigu. Ja sam tu ideju možda negdje posvjesno nosio, ali ovom u stvari, jer, znate kako, mogu imati kako god hoću ideju, ali ništa čovjek na svijetu ne može uradi sam. Kogod kaže da može sve sam da uradi, laže. Znači, treba imati podršku, imao sam podršku njegovu, on je rekao, Srpski kulturni centar će biti izdavač. Šta preostaje čovjeku drugo nego da to uradi? Vremena baš nešto
mi kao novinari i nemamo, mi radimo mnogo drugih stvari. Pored ovog što posla redovnog, eto, on se bavi čovjek kulturom, želi da ovoj zajednici pruži nešto, pa ja sam njemu podrška, on je meni podrška. I to tako ide. Jedni drugima moramo da pomažemo, a sami ne možemo ništa. Da sam znao da ću ovako lako sakupiti pare da ovu knjigu izdam, pa ja verujem da bi ona bila ovako. Da sam znao da ću imati ovoliku podršku njegovu, koji je Borovo držio ovako u malom prstu. Šta god sam njega tražio, evo, to tako imaš, jeste. Odmah. Znači, lako sad ja mogu ovdje da kažem, ja sam to, znate, planirao sam ja to, ja sam sve to imao tu i samo sam se istresao. Nije tako, nego je potrebno ipak da imate, što kaže ona pesma, malu podršku vaših prijatelja. Dobro. Pa kao rabanog novina, da bih te znao, to je to mnoge čitam, to je zaista, rijetko se ko usudi tako nešto istinito reći i naše oduševljenje, svaka se čast. Da bi ljubi naši ljudi, vaši jaje. Da li je to hrabrost ili je to tvoja mudrost ili sve zajedno, svaka se čast. Ne znam šta je, možda je ludo. Pa možda je, ima i toga pomoći, dobro, ima si dobre starate. To je nekada dobro, nema pomoći. Eto, toliko sam mislim, hvala. Ima tu i nostalgije. Zato što smo ranije bolje živi nego sad. Znate kako, evo sad, kad govorimo o nostalgiji. Ja, kad sam to predao u lekturu Dejanika i napisao nekakav predgovor, ja kaže, daj, kaže, malo to promijenio. Tada ne znam više šta da napišem. Kaže, daj malo nešto. Mi svi upadamo u tu zamku da kukamo nad sobom. Kako je nekad bilo dobro, a danas ništa ne valja. E sad, ovi mlađi nama kažu, a, bilo ti je dobro zato što si bio mlađi. Sad si stariji, pa ti fale ova vremena. Svi upadamo u tu zamku. I upravo zato sam i rekao ovu prvu rečenicu, naša istorija je naš resurs. Sve odgovore imamo tamo. Mi recimo da smo čitali novine iz 1939. mi bi znali šta će se desiti 1991. Zato što sve se desilo i onda isto tako. Znači, a šta sam teo da kažem vezano za tu nostalgiju? Evo, zašto sam dao ime knjizi Sumrak jednog svitanja? Meni se to dopalo. Bilo je tu svakih predloga, ali to je simboličan naslov jer je izgradnja fabrike obuće za maleno selo u njenoj blizini, ali za ceo vukovarski kraj značila novo svitanje, dolazak svetlosti, bujanje života i napretka. Tog vremena svitanja važno je da se prisjetimo, da ga zabeležimo, jer nam ono možda može pomoći da prebrodimo sumrak i pad, apatiju, propadanje i beznađe u koje smo ne svojom voljom upali. Nekadašnji grad budućnosti ostao je zarobljen u prošlosti, koja je danas možda i jedino što njegovi stanovnici smatraju vrednim pomenom. Iz takvog stanja nije se lako izdići. Način na koji su u tome uspjeli naši stari može da nam služi za primjer. Znači, mi se ne smijemo sažaljevati, ajde da vidimo šta su oni, pa da vidimo možemo li mi nešto danas da napravimo. Slično. A ne stalno živimo u nekoj prošlosti. Prošlost, lepa i ružna, je samo prošlost. Mi ipak živimo danas, sada. A budućnost zavisi od toga šta smo sad uradili. Ako ne radimo ništa, ne možemo ništa ni očekivati. Eto, ja mislim da je bilo dovoljno, ko želi knjigu, knjiga je 50 kuna, ja mislim da je cena 300%.
Ja, da probijem red. Ništa nekako Ima jedan problem, znači ja moram pričati.